Znači, na prvi pogled... Jeste dala kakve znake? Da, da. Davrat? Da, da, da. Ne bi ja, ne bi uopšte ulazio u neku Hoćeš priču. Hoćeš odustat od toga? Ne. Naravno da da, odustao sam u samom startu. Time što smo odredili neke dane da vidimo šta će tu se desiti sad. Sve to je eskaliralo. Stani je bolan. Dođi od... Jebem te bre, usta majmunska, ponaša se ko pička, ja ti na ovde ko devojčica se ponaša, dođi u drugu stranu. Šta radiš, je jebo ti? Ko se ponaša za ovu pičku? Božo, dođi mamu da ti jebem mamu sad u pičku, ja. Žalavu, dođi mamu, ajde jebi, dođi da ti jebem mamu. Dođi mamu. Degenerisku bre. S kim si se ti dogovarao? Ne, ali pazi, on priča ovo. On danima je sve sam dogovarao. Dva dana, ajde. Da vidim. Braćo, će kaže neko, vrati. Če kaže, hoće da se bebeci, napadaš ga glupo. Ona mu je rekla ako se ne pomirim za dva dana, ja i ti večeramo. Ona mu je rekla. Voli me kurac, dođi vamo, majmona. Da, jel znaš li tu priču? Dođi vamo, zvalonja. Dođi vamo da ti jebe mamo je u pišu. Majmon tu meni tu da prodaje pravdu. Oni se dogovarali, ja napadam neki. Pa, ako se dogovarali... Sada se smirim. Zvalonja tu, razumeš? Lopatar došao meni prodaje tu neku priču, brad. Majmunčina, brad. Češ valovanja tu došao meni prodaje neku priču, brate. Došli mi još te muze vi ovde. Jebem vas usta, žvalava ja. Deniče, šta ti reći? Deniče, šta ti reći? Šta da se smiri? Ovo što mu zašao. A Mićo! Jebem ti malo u pličku, žel. Ode, bre, vidjelo ti. Ljudi, deset ljudi. Bebiće, napadaš čoveka na zađe. Jebem ti malo u pličku. Budi muško. Bebiće! Ma kakva priča, drugih ljudi. Pa bre, bio sam kod Darka, Darko mi rekao šta je bilo, bre. Ja ne branim, ona ti je kriva, druže. Daj bre, druže. Evo kupa se, čuješ? Evo izlazi. Čuješ? A? Tete za čuo drugu priču, stani. Ma kakva druga priča? Voli me kurac, žvalon je jedan mene da proziva tu, jebem li te usta, jebem li ti mamu, pušićeš me kurac, majmunu, jebem ti mamu, bre, devojčica jedna, bre, juče ti priđem da popričam, ti ko devojčica, bre, se ponašaš, bre. A što ga ti vređa sad, juče ga gledaš, ti gledaš, bre, ti ga gledaš, ajmo da popušimo, šta ćemo da popušimo. Ne, on je ušao ovde, rekao da mu se ja sviđam, ja to nikad nisam rekao. Ja sam to danas rekao. Ja to nije, u čemu je problem? Šta sam ja tebi radila? Šta sam ja tebi radila? Šta sam ja tebi radila? Ja flertivala sa njim. Ne, nisam. Jesi pravila si bebicu, Marija. Zašto ga nisi učin, kad vas vidio dvoje u ovom? Ja sam to radila iz inata, isključivo njemu. Iz inata sam radila njemu, nemoj da se pališ budaletino, zato što sam popušila jednu cigaru s tobom. I sad ću ga da daš. Čemu ste pričali? Znaš onda što je prisjet, ko je prisjet? Nemoj da se pališ zato što sam ja gledala inak, nemoj da se pališ i ložim na njeme, ne budi budaletina. Ne budi budaletina, ima imunčina. Ali to nije tema, tema je da li si dala povod ili nisi. Znači, jebi od mene, jebi od mene, ja njega volim, ti si mi nešta, to sam radila njemu iz inače. Ti si se napalio kao majmun glupi i to je to. Ja nisam kriva što si ja tebi sviđa. Mićo! Evo, Anđelsu! Ajde, molim te, ajde, bitno je, bitno je. Ajde, ajde, ajde. Rušili ruku jedno drugom, Teodora i on. Munja preseko. Kako je došlo do toga? O čemu ste pričali sami? Tako je, došlo do toga. Ko je bilo od toga? Tako što sam ja zvao Sele pored mene da pričam o tome, o nekoj toj priči između njih i nas. Ja sam je rekao da sačekamo par dana da vidim šta će se desiti između nje. I kladili se oko čovjeka. On je mene čitao. Braće, evo preseko čovjek. Znači ja da sam teo da ulazim ovdje u neku priču. On je više rekao. On je meni rekao doći će do pomirenja. Ja sam rekao da, zbog toga ne želim da pričam. Ja sam u trenutku ljutnjenja njega iz revolta rekao. To nije tema, ljudi. Naravno da neće. Tema je da si davala povod. Ja ne sam davala povod. Dobro, radila sam to iz inata. Dobro, ja si rekao da... Pa ti si rekao da ti se ja sviđam, ko te jebe, brate, što se napalio na par pogleda od mene, brate. Ko te jebe, brate? Ko te jebe, budaletina? Ti si došao ovdje i rekao da ti se ja sviđam odmah, nisam te ni gledala. Nisam te ni gledala.
Ja sam rekla svoje, ja znam što sam to radila. Tu između vas nije svi govorili nešto, tako nešto. To je tema, ljudi, alo, nemoj da mešamo teme, bre. To nije tema uopšte. Tako je. Tako bio rekao. Tema je da ti meni daš povod od prve sekunde kad sam ja ušao. Kad je on uži rekao. To je tema da ti daješ povod. A to dalje su iskri, ja sam ti danas rekao. Ako si ti pogrešila, izvineš se, vozite dalje. Nek ti oprosti. Dobro, ko te jebe, dečko, šta hoćeš ti ovdje? Neću da odustanem, sam rekao danas. Da, danas kad je ona jela. Ne, rekao sam da ću rekao je meni to. Rekao sam odmah tu startu ću da ustane. Ja neću ovo da radim, bre druže. Ima lupaš glupost. Dobro, ali ne loči se. Da mi je dečko ne napadamo kad je neko treći sa strane. Ne pitaj mi je dečko, ne sviđam se. Nikada ne pogledala, sve sam radila, to je iz inata njemu da bi njega isprovocirala. I to je jedina istina i to je to. I krivo mu je danas bilo, zato što je tebe meni njega zgotivio i kad je sebe napadao. Kaže, ja sam gledao kad se venda, ovdje smo sedeli. Gledala ga, ona je davala povod, nešto samo ništa nije kriva, znaš. Ona je kriva sve. I sad ga uzima, ustaje, ređa ga, ide tamo na grituri, sinoć kaže, hoćemo da popušimo ti ja. Pa ti lud, to je tema. Da li ona davala povod? Znaš što je ona davala povod? Mene voli kure. Tako je. Ti ja, nju voliš, prosto je želim. Čovjek se isklonio. Ne moraš ti, svaki put pričaš drugu priču, druže. Svaki put drugu priču. Od prvog dana pričam. Svaki put pričaš drugu priču. Ovo je lud, brad. Svaki put. Što si se napario? Popušila ti 10 cigara. 10 cigara. Wow, Poenta priče da mi se dečko ne znam šta će. Piše jednu priču drugima. Ne, ne, pričam od prve sekunde istu priču. Nisam promijenio priču jedne sekunde. Pa ti ga jedan se priče kod mene. Rekla sam da mi je nebitan, molim ako nas ja imam da radim šta ja hoću. Jeba ću ti mamu, bre. Ja ću da ti jebe vam. Opušit ćeš mi kurac, balo. Debela, mala, ružna. Šta je bilo bi? Dođi vam, bre, devojčiću. Ne, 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 dođi. Nemoj da radiš. Dođi vamo. Šta je bilo, Siso? Nemoj da radiš. Polu teška kategorija. Pa ti si bre, pička jedna mala. Ma popušiš mi kurac, lopataru. Viš kako sam ti lep nadimak dao napolju. Jebem li te usta, žvalava. Jebaćeš ti usta. Lopatarska. Popušiš mi kurac, jebem li ti mamu, žvalavu ja. I Pančevo mi popuši kurac to tvoje. Jebem li ti mamu usranu u pičku ja. Usrana će tebi mama da bude. Jebem li te usta, žvalava ja. Trčo pušio šta? Kurac dve godine. Tvoja mama trči puši kurac po Pančevu, jebem li te usta, žvalava ja. Pušit ćeš ti celom Pančevu. Dođu vamo, sisice jedna, jebem li ti mamu. Dođu ja, dobit ćeš ti šansu napolju, dobit ćeš ti šansu napolju, druže. A što napolju, druže, dođu? A zato što nisam sigurno da ću ovdje svi ste mafijaši, došli ovdje širite kurac, a? Šta je bilo, žvalanja, jebem li te usta, žvalava. Debilu, ja tebi te kako kuliram ovdje, debilu. Ja tebe ne kuliram, druže. Tebe boli? Nemoj da radiš ti! Pogledaj bre, tebi šta ona radi, druže, ti bolestan, ja u prvoj sekundi nisam promenio. Voli kurac, žvali. Šta se ne voli kurac? Pa ja znam šta se ne voli kurac. Ćemo mlaka i tu, i sad oni prima se pobijaju, a zato ona sad ovdje povlači, diže ruču, zato što je bebica na sisama kurce. Nenad, vrlo dobro zna zbog čega sam ja to radila, možda duš kurac, a ti ono što radiš, radiš isto. Ne radi, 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 zato što si majmunčina jedna bava, zato što si bolka ovdje. Ono što ti radiš, ti ne radiš iz inata, nego radiš pravo. Ne radim, ja radim. A ja radim iz inata. Ja sam rekao da radim pravo. Ja radim iz inata njemu. Ja radim pravo. Ti si jedna bava košarka. A ti ono što radiš, ti što flertuješ sa drugima, ti to radiš. Ja radiš iz inata, a ja radim iz inata. Ja iskreno. A iskreno radiš, pa to je pojenta. Zajebo si ovu drugaricu moju. Da, da. Koja drugarica? Zato što si u drugu gledao. A ja gledala u drugog iz inata njemu. Danas te bebica gazi dva puta kurac iz zbog čega si gledala ti videla si da ne možeš da izdržiš pa mu sad pušiš kurac i pritom ti ćeva kurva pušiti keva kurac sled i sad ćeš opet s tim da se pobriš smećar ko jedna mala. Ti ćeš ovdje nekom da govoriš. Ona tvoje su ovdje vlasnike, da ona te pluje danas naš. Tako je. I sad te kao brani ovdje smeće. Meni druže govori da neće sin da se pomiri u životu. Ona ti je radio glavi. Ona sam ja. Ne radi meni niko glavi. Ne radi. Budio je izgubio stopa kod toga. Zbog čega? Zato što to radi. A zbog čega sam ja to radio? Zato pluješ na sam kao gleda. A zbog čega sam ja to njemu radila? Evo pizde. Da si ja Lina danas kad Belsu pljuvali, kad si njega fetovali. Šta je tvoj inat? Šta je inat tvoj? Da ga pivaš i sad da pivaš? Ne znam, ona je glupa da govori na to pitanje. Kaš je inat tvoj? Mićo, sve ono što je rekao u ovom intervju, da pivaš njega, ja sam sve nakon toga radila iz inata. Sad je pivaš i sve znao. To je jasno, meni se ovaj već
ne sviđa, niti me interesuje. Da si mi dala povod, ti brinu. Ne interesuje mi u životu. A sad te ne interesuje, a sinoć ti te kako interesuje. Odjeli, pusti ti. Neću ja njega brani, bebicu brani. Bebic, evo, pitanje za tebe. Da li je normalno, bebice, da li je normalno da te devojka danas pljuje? Koji su u momentu sa njih profleta? Tako je. To je to normalno? I da su ovdje za šišanje. I ti ganjaš njega kada? Ja ću njemu da jebem mamu u družnom pašu. Ti ćeš da jebeš mamu, bre, je bilo ove, ti možeš jebeš mamu, pogledaj se na degenu, bre. Ja ću da nastavim. Jebo ti degen mamu, bre, u pičku. Zato mi se ovdje. Hoćeš, druže? Šta je, Žvalonja? Šta je? Šta je, Žvalonja? Je li siso jedna? Šta je bilo? Dođi vamo. Nenade. Šta je bilo? Šta je, šta hoćeš ti? Nemoj da radiš to. Ja sam kriva, nemoj da radiš to. Ja sam kriva, nije on kriv. Šta je bilo, pičko? Popušit će ti tvoja mama kurat zajedno s tobom kad dođem u panče. Znaš, šta je bilo, siso jedna, pederska? Šta je bilo? Djevojčice jebem jednak, te ne znaš po muškarace ponašaš. Šta je bilo? Pa što? Šta, dođi? Što šeteš, Valonja? Šta je bilo? Što si nervozio? Ti ne bi jebo mater, ti ne bi preskočio. Što? Hajde, preskoči. Hajde, siso jedna preskoči, ajde. Kako si slab, hajde, to šta ti radi, bre, majmune glupi. Hajde, preskoči, sisice, dođi, ajde. Hajde, na seri, dođi. Ajde, na seri, majmune. Hajde, preskoči, ajde, preskoči, siso, ajde. Hajde, preskoči, druže. Hajde. Ma jebem li ti mamu, ja u pičku, degensku ja. Jebem li ti ja mamu, žvalavu u pičku ja. Ti će da mi sisaš kurac ovdje. Paketu s mamom tvojom, znaš, u Pančevo kad dođem. Znaš, tamo na Tamišu da svi videli. Da, ko sisa, tvoja mama sisa dobro. Dođi, siso, jedno. Pa što bežiš, pisto jedno? Što bežiš? Što si pobjegao danas u radionici? Što si pobjegao? Što se kriješ iza momaka u radionici? Ja pobjegao. Je li bokseru? Ha? Je li sisetino jedno? Šta je bilo? Pa što bežiš sad? Beži da me ne bi diskvalifikovao, degeno. Te, nećeš, ba ne možeš ti da odeš kad ti hoćeš, druže. Ne možeš da odeš. Evo sad preskoči što drmeti šamarčina, odmeti glavu i odim iz iste sekunde. Pa dođi. Pa to ti hoće. Dođi, druže. Pa to ti hoće, druže. Ja znam šta ti radi. Ja znam šta ti radi. Hajde dođi. Ja znam šta ti radi. A šta radi? A šta radi? Ne bi se. Šta radi? Nemoj da radiš što nije, on nije kriv. Nenade. Šta radi? A? Šta radi? Šta je, siso? Šta tamo namještaš sat kao? Šta je? Ne namještaš sat, stežem pesnicer, bi ti jebao mamu mrtvu u pičku, klošare jedna bre, pičko jedna bre, devojčice jedna bre, mala, debela, smrdljiva. Mrš bre u pičku, iskompleksirao si se bre. Šta je bilo? Šta je bilo, siso, a? Šta je bilo? Kaži šta je bilo? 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 Jebem li ti mamu žvalavu u pičku, ja druži? Jebat će sebi ti mamu. Jebo si ti sebi mamu. Jebem li ti ja i mamu i tatu i to tvoje Pančevo, znaš? Da. Da. Sedi dalje, ajmo. Ajde, okej. Dobre, bolje.